Gošća ovoga četvrtka ili ovoga jutra jeste Katarina Antonijević, autorka knjige Grnčari sveta. Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam gošća u vašoj emisiji. E sad ovako, da pomenemo i profesorku Branku Marković, koja je vaša saradnica na ovom projektu, ako tako mogu da kažem. Da, Branka Marković, uz moju veliku čast i zadovoljstvo, je takođe jedan od saradnika na ovoj mojoj knjizi i na mom projektu, odnosno organizaciji promocije i književne večeri, ali ovog puta iz opravdanih razloga nije mogla da prisustvuje, pa evo, pozdravljam i ovom prilikom i potrudit ću se da je to i u njeno i u svoje ime nekako govorim. Ona je zadužena za recenziju, tako? A ujedno je i lektorka. Da, recenzent i lektor. Kakva vam je saradnja? Evo da još minut odvojimo za Branku. Pa, saradnja je odlična. Meni imponuje to što me i ovog puta Branka kao lektorka nekad uključivala u to lektorstvo, pa smo sarađivali zajedno, tako da mi to imponuje takođe. Evo, naši gledalci mogu da vide knjigu ovde na stolu, sad će kolegi da je slikaju. Kada je knjiga zapravo izašla? Ili ugledala svetlo zdana? Evo sad se vidi u krupnom kadru. Juče sam gledala na internetu i u stvari prva promocija knjige je bila pre 3 godine, tako da... Ovo vam je zapravo druga knjiga? Ovo je druga knjiga. Prva promocija ove druge knjige je bila pre 3 godine, tada je bila izdata ta druga knjiga. Tako da, eto, u razmaku od tih 3 godina, eto... Izdešavale su se neke lepe i malo manje lepe stvari, ali eto, desilo se da upravo u ovoj godini nekako, kažem, procvetam što se tiče mog talenta i sklonosti ka umetnosti. Otvorila su mi se vrata, tako da sam beskrajno... Ovo je zapravo, sad ako sam dobro shvatio, druga promocija druge knjige. Da. Druga promocija druge knjige, inače prvu knjigu pod nazivom, ako mogu da kažem, Budi svoja, sam izdala pod pokroviteljstvom drugog udruženja, ali davne 2016. godine, tada sam bila absolvent na pedagoškom fakultetu na smeru za obrazovanje učitelja. Umeđu vremenu sam završila master studije na istom fakultetu. Tako da sam paralelno sa postizanjem uspeha na tom što se kaže poslovnom planu ostvarivala negde, sanjala u stvari, težila ka tome da ostvarujem i želje i snove na privatnom planu i mogu da kažem da u poslednjih nekoliko godina mi se baš onako ostvaruju sve snovi i sve želje. Ja se iskreno nadam da će se nastaviti ovim tempom. Ok, to je lepo da se čuje. Koliko ste dugo radili na... Poezija je u pitanju. Poezija. Koliko ste dugo radili na samoj ovoj drugoj knjizi i koliko su neke radovi bili pre toga u fioci? Naprimer, pa ste to onda sakupili sve i imamo ovde na stolu knjigu. Radili smo negde otprilike oko godinu dana, pola godine. Od trenutka kad sam odnela materijal kod jednog od članova udruženja do trenutka dok nismo pokrenuli sve. Jer je tad je u stvari bio izašli neki projekat koji je bio poslat u udruženju, pa smo onda iskoristili tu priliku da eto, iskoristimo i ta sredstva koja su stigla da eto, izdamo knjigu. Tako da je trebalo je negde oko godinu dana, godinu i jače da se izda knjiga i onda kad je došlo do finalnog proizvoda, kažem, Bože. Odakle ideja i želje za pisanje? Pa želje za pisanje od malena, kažem. Mene su prvo učili da čitam i čitali mi dok sam bila mala i uspavljivali me sa knjigama i sa svim ostalim što ima veze sa tim.
Onda sam kasnije u vrtiću i u zabavištu krenula te neke recitatorske, muzičke i sve ostale slične sekcije i paralelno čitala i uspavljivala se sa knjigama. Onda kada sam krenula u školi, moja učiteljica Ljiljana Antić je u drugom razredu osnovne škole, kada sam naučila i ćirilicu i latinicu, otkrila taj talenat za pisanje. Sve dok nisam počela da pišem neke ozbiljnije ljubavne pesme, kada sam se prvi put zaljubila, odnosno kada je prvi put naišla ta prva simpatija, onda je tad rekla, e, ovo će da bude nešto 100% ozbiljno i 100% sigurno i veliko, samo da se dočeka pravi trenutak. I evo, do dana današnjeg, kažem, pisanje je moj stil života, moj način razmišljanja, moj sistem komunikacije sa ljudima i okruženjem i nekako mir, tišina i sklad sa samom sobom i okolinom. Kažete mi da radite na nekom novom projektu, ali postoji materijal, taj koji se čuva i koji se možda među vremenu i u hodu koriguje ili produžava, proširuje, ne znam. Pa radim opet zajedno sa Brankom Marković, recenzentom i lektorom. Upravo sklapamo neke dogovore jer se opet, kažem, raspisao neki literarni konkurs, pa ćemo ovih dana da šaljemo neke moje 4 novonastale pesme koje će se naći u novoj zbirci pesama, kako bismo opet najverovatnije sa negde moje razmišljenje prikupili ta sredstva za izdavanje moje sledeće zbirke pesama. I tako, radi se onako, kad mi dođe inspiracija, onda napišem. To je nekad svakog dana, nekad je iz dana, prođe dan, dva, tri, pa napišem, ali se dešava da pišem. Ima inspiracije, nije da je nema. A kada govorimo o samoj promociji, koji su dalji planovi? Dalji planovi, pa... Vezano za ovu knjigu. Pa bit će evo, ove promocije sada u ponedjeljak 7. oktobra sa početkom u 19 časova u maloj sali pozorišta, a kasnije vidjet ćemo. Kažem, nadam se da ću doživjeti taj trenutak da se možda, ako ne sa ovom knjigom, jer mi je Branka rekla, pokušaj da prodaš knjigu za vreme trajanja književne večere, ali ukoliko se ne proda, ja se iskreno nadam da ću ili sa ovom ili sa nekom budućom knjigom da se, što kažu žargonski rečeno, probijem kroz neki taj širi svet književnosti kako u svom rodnom gradu, tako i u nekim gradovima širom Srbije, jer sam već gostovala sa nekim drugim udruženjima, čiji sam također član, po raznim selima i tako okružnim mestima, ali to su na opet značajnim manifestacijama i događajima, ali opet to su mala mesta i malo se slabije se o njima zna i čuje, jako mi je beskrajno zadovoljstvo i čast što sam bila dobila tu priliku, ali eto kažem, voljela bih da poput nekih značajnijih imena, kao što je recimo, meni je motiv i inspiracija i uzor negde i jedan od članova moje porodice, odnosno moj deda po ocu, odnosno očev rođeni stric koji je Damjan Antonijević, on je akademik bio za života i onda kažem o njemu se sigurno zna po celoj Srbiji, tako da bi negde volela da se, vodeći se njime, da se eto čuje i o meni i o mom imenu nekada u nekoj bliskoj budućnosti, što dalje. Naravno, hvala puno na gostovanju. Hvala. Puno uspeha u daljem radu. Hvala. Bitno je da ste krenuli, da Da, ste da. počeli, bit će to sve kako treba, po inerciji, kako se kaže. Da. I ja se iskreno I nadam se nadam. da će posle ovog gostovanja televizijskog da ljudi čuju, oni koji nisu do sada, za ovo što radite. Da. Hvala još jednom.